Nastavljamo naš jutarnji program. Narodni poslanik gospodin Marijan Rističević, ovog jutra naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Bolje vas našli. Marijane, ja čitam ovu neprijateljsku štampu juče. Ostrvili su se na tebe. Neprijateljsku štampu. Neprijateljsku ovu. Ovi unutrašnji neprijatelji kažu da si se ti nametnuo kao stručnjak za univerzitet. Nisi više stručnjak za poljoprivredu. Da si se umešao u kadrovska pitanja na univerzitetu, da si ugrozio slobodu univerziteta. Pitam ko je to napisao. Čitam intervju u Vremenu jedan. Oni imaju čitavaci, ja sam mislio da imaju samo novinare. Ja sam čitava svega. Sve čitam. Ja sam ovlašen u Srbiji da čitam. A ja sam mislio da to radi neka druga služba. Ja sam mislio da oni imaju više novinara nego čitavaca. Dakle, što se tiče univerziteta, ne, ja nisam. Oni imaju tamo neke vremešne studente koji su nadležni za kapetan Mišino zdanje, to je zdanje iz polovine 19. veka, zaveštano o tečestvu u koje su ušli neki vremešni studenti. Čekaj, je to pod okupacijom? U Bermudama, dakle, to su okupirali oni koji su probali da okupiraju predsjedništvo, dakle, imaju... Imaju specijalne operacije. Pa nije oni računaju gde prođe. Ono što je meni interesantno da profesorima to ne smeta, da im recimo smetaju moji komentari. Ma najvjerojatnije ne smeta sledeće. Moj zahtev ministru prosvete je da svi profesori koji predaju na univerzitetima i fakultetima svoje znanje koje treba da prenesu studentima dokažu time što će položiti prijemni ispit za svoj fakultet. I ja sam ponudio ostavku, a ako to položi više od 50% profesora. Šta, ne razumem šta se i traži? Pitao sam ministra ko uči učitelja, da. Da, ukoliko želite da budete profesori učitelji, morate sami. Dobili podršku za taj vaš predlog ili ne? Za nacionalnu čast, zašto? Prijemni ispit za taj fakultet. Očigledno su neki profesori malo ljuti na mene. Ja sam pitao koje znanje može da prenese Janko Veselinović, Jovo Bakić, Dugocevac i tako dalje. Da li neko ko tvrdi da neke građane treba juriti ulicama, da neki građani treba da plivaju Savom i Dunavom, ne u Savi Dunavom, Savom i Dunavom, da li neko kao takva moralna gromada uopšte može da bude predavač na univerzitetu. Verovatno se revolucionarni sud da sudi. Verovatno se naljutila ona gospođa sa ekonomskog fakulteta koja je prepisala rad svog pokojnog kolege profesora. Kad je on umro, ona je prisvojila njegov rad, redakturu i tako dalje i to naplatila sa 1.400.000 dinara. Student koji je to doznao, uporedi udžbenike, prijavio za... Čekaj, ali tu piše da je taj čovjek psihopata i da nju treba... Da profesorku Danicu Popović, taj student... Ja nisam rekao to. Ne, to piše u... Vi ste pomenuli ime, da. Ne, to piše u novinama. A piše u novinama, da. Sve piše strana belo, manj samo prenosi to što je pročitao. Da student sa prosječnom ocjenom 10 ustanovio da je prevod sa italijanskog određenog udžbenika koji je fakultet koristio i koji je prevodio pokojni profesor Babić, da je posle njegove smrti taj prevod dobio druge autore. Otkud ti to znaš? Ko je to tebi javio? Evo dok si okopavao baštu, dok si muzao krave, tebi su donosili doktorate. Pa čekaj, Marijan, ja tebe poštujem, ali ovo je malo previše. Krave umem da muzem, ali trenutno ne muzem. Dakle, šta vas dalje interesuje? Čekaj, dok si kopao u polju, tebi su doneli taj doktorat. Pa sad su jesenji radovi, dakle sada se otprilike bavimo žetvom suncokreta, soje i kukuruza. To je ove godine zbog uslova koji su bili i zbog žarke klime u drugoj polovini avgusta i prvoj polovini septembra. To se sjedinilo tako da je... Čekaj, zbog stanja na univerzitetu ti se nisi posvetio poljskim radovima. Nisi obrao... Bostan, jel? Bostan. Sa univerzitetom. Da. Ne, nije. Mi kao svi poslanici neko čita, neko ni čita, dobijemo poštu kao što dobijete i vi. To je tebi poslan. Proverimo informacije da li je tačno da je taj profesor uradio to i to, da li je Jovo Bakić izjavio to i to, da li je profesor... Tebi ovo nojne, šta ima da ti daj. Sa saobraćenog fakulteta Dušan Teodorović za vreme agresije NATO pakta boravio u Americi, iako je dobio naredbu dekana da treba da izvodi nastavu koja se u to vreme izvodila. I da je zbog toga bio ostao bez posla na saobraćenom fakultetu, pa je vraćen dekretom ministarstva 2000. godine, što je nečuveno.
za, recimo, autonomiju univerziteta. Da li je tačno da su neki ljudi koji su putovali na Mars, navodno, ili želi da putuju na Mars, postali nadareni studenti u 31. godini? Da li je tačno da... Šta priča? Kakav Mars? Da li je tačno da student koji studira duže od 13 godina je na dohvat penzije, jer treba 15 godina staža za penziju i tako dalje? Dakle, to smo komentarisali, ništa posebno. Valjda i mi građani imamo pravo... Čekaj, ti si ljubomoran... Valjda i mi građani imamo pravo da komentarišemo one koji komentarišu poslanje. Čekaj, ti si ljubomoran akademika Teodorovića, koji se razume u pčele bolje od tebe, jer on zna kako funkcioniše košarka pčela, jer je on saobraćaj u Beogradu regulisao tako, kao pčele. Kao pčele, da. On meni više liči na truta. Čekaj, ne možeš da vređaš, on je čovjek akademija. Ne vređam, ja kažem, slušajte. Čekaj, on je akademija, čovjek. Sačekajte malo, pčele su radilice, znači pčele skupljaju med. Čini mi se da jedno pčelinje društvo broji 60.000 prosječno pčela, a tu ima samo 2.000 trutova. Kod nas je očigledno obrnuto. Obrnuto. Dakle, sad, pošto one... A otkud ti da se mešaš u situaciju na univerzitetu? Ti ljudi su mislili da si ti neformalni... Pa ne, ukoliko imaju pravo da komentarišu političke prilike, valjda imamo istu priliku da komentarišemo prilike na univerzitetu, da budemo zabrinuti za... Kao individualni poljoprivredni proizvođač, da se samo razumeš u stoku... Ja vas pitan, oni stalno tvrde o nekim prodatim diplomama. Ko prodaje diplome? Seljaci ili profesori? Ko prodaje? Ko prodaje? Ajde da vidimo moralni kredibilitet. Niti prodaju. Gospodine Mariću, da vidimo moralni kredibilitet. Da li seljaci prodaju diplome i to prodaju profesori koji stalno se nešto bune i tvrde da su neke diplome i neki doktorati lažni. Ja očekujem svakoga trenutka... Čekaj, utvrđeno je sada... Svakoga trenutka da se pojavi neki profesor i da tuži za falsifikat svog plagijata. Tuži kolegu. Evo, kad su pravili one farmerke u Novom Pazaru, ja sam to reklamirao, falsifikat bolji od originala. Jer su bile bolje od italijanskih. Koje? Ove pazarske farmerke. A kakve to vezi ima s univerzitetom? Pa slično je to. A dobro. Često je falsifikat bolji od originala. Pa dobro. Tako i ti doktorat. Kad vi kažete, pa nemojte sad i o farmerkama i o tekstilu. To je pitanje za nekog drugog. Dobro, ti se ne mešaš u Schneideraj, ali... U univerzitet se mešaš. Gospodine Mariću... Čekaj, njih je uvredio... Šta? Što si ti to komentarista? Njih je uvredio, verovatno oni pokušavaju, evo ja se nudim da vi izvršite neko testiranje. I da dovedete sve te moralne gromade sa jedne strane i mene kao poljoprivrednika sa druge strane. Čekaj, je bi ti kao... I da vidimo... Čekaj, je bi ti u kviz... Da se lepo istestiramo ko ima koliki koeficijent inteligencije i da uzmemo znanje iz raznih oblasti. Čekaj, da vidimo ko zna da radi na strugu, ko zna da radi na glodalici, ko zna da radi na njivi. Da vidimo i koliko znamo operacija na računarima. Dakle, i to da proverimo i da vidimo... Da li bi ti... Pa ja znam profesora koji ne zna i da upada računar. I zamislite koga oni mogu da poljuče. Da li bi ti pobedio ugajanje u pčela akademika Teodorovića? Ja ne bi u pčelama, znate, taj doktorat o pčelama, kako ste vi rekli, meni liči na doktorat o štrojenju komaraca. To treba dokazati da li se desilo ili nije. Čekaj, zamisli ti da neko doktorira na štrojenju komaraca i da utvrde da je plagijat. Pa ako je neko doktorirao, kao što vi tvrdite, na tome uticaj pčela na saobraćaj, ja stvarno ne razumem. Kakve su bile reakcije? Ste i ljudi javljali da si uvredio uvažene profesore, srpsku elitu? Čekaj, šta sam uvredio ako sam rekao istinu, da li je istina uvredljiva? Dakle, to je neka elita iz kruga Tamerske dvojke, oni misle da su nešto posebno. Da li više vređa i političari? Građane Srbije išta osim istina. Istina najviše vređa. Evo da si rekao neku laž, niko se ne bi obazio. Navikli smo. Dobro, nije kasno. Hajde, laži malo. Nije kasno, recite mi šta želite da čujete, pa ću da pokušam. Ali verovatno neću se izvedeti. Hoću da... da hvališ krug dvojke. Gospodine Mariću, hoću da se civilizuješ. Da, ja sam civilizovan. Da se socijalizuješ. Da hvališ srpsku elitu. Da krug dvojke. Ja budem voditelj, a vi da odgovarate. Evo da vidimo ovako. Da li sam ja uneo kamen u skupštinu? Kamenčinu. Za kupus. Nisi to koristiš u polju. Da li sam kolegu gađao kompjuterom? Delom kompjutera? Miše. To je deo kompjutera, jel? Jes.
Da. Da li jesam ili nisu? Čovjek je profesor. Čekaj, ne možda vređaš, čovjek je profesor. A on je profesor. Znači, ja sam civilizovan. Radi u biblioteci. A on je profesor i zato što je profesor. On radi u biblioteci u Čačku. Ne, on je bio portparol Čačanske biblioteke, više ne radi. Zamislite portparol Čačanske biblioteke. Šta to znači portparol Čačanske? Bio je portparol Čačanske biblioteke. Dakle, po priči Velje Ilića, on ga je zaposlio. Da li sam ja iščupao mikrofon predsjedavajućem? Ja nisam. To je uradila ona masonka koja pripada tom društvu. Kako bre? Kaka mason? Ko je mason? Pa ima li masona u Skupštini? Pa gospođa, indikativno je bilo da Boško Obradović toliko osuđuje masone u Skupštini da kaže, ne znam, masoni su to i to. Ja ne znam da li je to dobro ili loše. Nisam član tih tajnih društava da Boško Obradović to kaže, a da pored njega sve vreme sjedi masonka. Masonka, majstorica, treći stepen, to ti je gospođa Janjušević, je li tako? Da, mason, žene ne mogu da budu masoni. Nego slušajte, mi smo u ovoj emisiji svojevremeno razrađivali pitanje N1 televizije, takozvanih prekograničnih kanala. Nemoj, već me je SBB tužio, Marijane, ne želim još... Nedavno, pa nije tužio, pa ja ću svaki dan... Nije tužio mene nego vas. Nije tužio za moj deo koji sam izneo ovdje, već je tužio za neki drugi deo. Dakle, ja sam... A nas tuže za to što gosti govore. Ne, vas nisu tužili zbog mene. Dakle, ja tvrdim ono što sam tvrdio, a Jugoslav Ćosić je to potvrdio. Rekao je da oni program proizvode ovde, produkcija, da to ide u Luksemburg, iz Luksemburga ide iz Ljubljanu, iz Ljubljane se emituje u Beograd. Čekaj, ti kao poljoprivredni proizvođač to ne možeš da shvatiš. To je digitalno vreme, to je sve moguće. Ja sam veoma to shvatio, da se time izbjegavaju neke određene obaveze prema REM-u, RATEL-u i tako dalje. Sve ono što sam pričao, dakle da se emituje reklame, da radom na crno ugrožavaju vas regularne medije, ja sam to tvrdio i ne vidim da su vas tužili zbog toga. Tužili su zbog nečeg drugoga, a ja evo im nudim da tuže mene i ja ću na sudu vrlo lako dokazati... Čekaj, ko je tebe tužio do sada? Vrlo lako dokazati da oni nisu prekogranična televizija, zato što prekogranična televizija ima pravo da reemituje istovremeno, preuzima medijsku uslugu potpuno neizmenjenu u celosti, bez umetanja prekrajanja itd. Oni to ne čine. Dakle, ja tvrdim da ta prekogranična televizija ne ispunjava te uslovi da treba da se registruje u Srbiji. N1 televizija, Nova S i sve televizije koje žele da objavljaju program protiv vladajućih partija i ljudi koji vode vladajuće partije, dobrodošle su. Emitujte što god hoćete, ali se registrujte i nemojte radom na crno da ugrožavate domaće medije. Ja vas pitam, gledali ste dve posljednje utakmice reprezentacije, je li tako? A on nju je prenosila Nova S, je li tako? Ti si gledao te gledao? Prvo je protiv zakona. Čekaj, ti puštaš... Naravno da sam gledao. Ti puštaš tu američku propagandu, Novu S, N1. Ti si potpuno podlegao toj propagandi. Ne. Sad čekajte. Da li ste vi gledali taj prenos? Jesam. Ajde, da budemo malo ozbiljni. Vi ste gledali taj prenos. Znači, to bi trebalo da bude preuzeto, reemitovano, tako dalje. Ja vas sad pitam, gde je Nova S? Da li je u Luksemburgu ili u Sloveniji? Otkako su? Da li je prenosila, znači, sa istim zaglavljem Nova S, istovremeno prenosila tu utakmicu za Slovenačko i Luksemburgsko tržište? To je zavera, Marijane, protiv Srba. Dokazano je da nije. Šta je onda reemitovano ovde? Da nije... Drugo, oni nemaju pravo da... Da nije Nova S prenosila, ne bi izgubio od Portugala. Sada, čekajte malo. Čekaj, to je nameštaljka. Ne bi pobedili ni Luksemburg, je li tako? Da. Ne radi se o tome. Znači, oni to pravo nemaju ni po zakonu. Sve da su registrani ovde, televizija koja ne pokriva cijelo tržište Republike Srbije, ne može da prenosi utakmice sa liste najvažnijih događaja, a kvalifikacije to jesu. I sledeće, takve televizije numerički ne mogu da bude ispred vaše, što jesu. Znači, krše zakon više puta, evo ja tvrdim, pa neka Jugoslav Ćosić dokaže... Evo, ja sam rekao, oni su objavili... Oni su glasilo, oni su glasilo Šolakove i Đilasove kombinacije. Napali su mene pre neki dan u vestima da sam ja uhapsio Zorana Marjanovića i optužio da je ubio svoju suprugu. A ko je Zoran Marjanović, izvinite? Čovjek koji je ubio svoju suprugu, pevačicu Jelenu Marjanović. Ja ne tvrdim da on je ubio. Ali mene su optužili da sam ga ja uhapsio. Ja sam čuo da postoji osnovana sumnja i da se sudi. Mene su optužili na N1 da sam ga ja uhapsio. Da ja hapsim po Srbiji. I sam ja nekog uhapsio u Srbiji. Evo, znamo se tolike godine. Pa ja nisam siguran. Ja sam samo vadio iz zatvora ljudi. Ja nisam siguran da ne utičete na to.
Dakle, ne... Čekaj, pa ti... Ovo je bilo dvostrana. Potpuno je... Evo svedočit ću vašu korist. Čekaj, potpao je potpuno po tu neprijateljsku američku propagandu. On gleda N1 od jutra do mraka. To su portparoli naše propale opozicije. Nju je nemoguće oslabiti. Dakle, takvu opoziciju kakvu mi imamo je nemoguće oslabiti. I svi ti profesori, svi ti opozicijani lideri, sve to što je zajedno, dakle, nisu nikako opasno za vlast. Na mjestu vlasti, ja nisam neka velika vlast, znači nemam nikog u izvršnoj vlasti, ja bi pažljivo nego zalivao taj korov koji se zove srpska opozicija, jer verujem da na njivi narod vrlo može lako kao poljoprivrednik da izabere između kultivisanih biljaka i nekog korova koji ne donosi dobit. Dakle, verujem da mi pomalo treba taj korov da zalivamo ukoliko vlast želi dugo da opstane. S obzirom da bih ja želao da se vlast malo više kontroliše, želo bih pre svega... Jer ti želao bolju opoziciju? Jednim delom mene da. Dakle, ali evo... Dakle, mislim da kad bi zamenili opoziciju, da bi onda vlast došla u pasu. Na mjestu vlasti, da sam malo veća vlast, ja bi poželao takvu opoziciju, zato što je potpuno nesposobna, zato što je to... Ali evo, sam rekao... Zato su sumnje na to da svi rade za Vučića. Izvestioca za Srbiju. A, Mekalistera. Mekalistera, da. Mekalister više sluša Marijana Rističevića nego njih. Je li to moguće? Ne, ja sam govorio među poslednjima. Čekaj, šta si... Pustio sam sve njih. Šta? Dakle, bila je kultura dijaloga. Da. A ti si čovjek simbol kulture dijaloga. Evo, Katarina, ti si mlađa. Pitanje kulture dijaloga, sačekajte. Ti si za to profesor. Sačekajte. Pitanje kulture dijaloga, sad ste došli u ozbiljnu temu. Dakle, pitanje kulture dijaloga je postavila poslanica koja je jurišala na moje klupe i u ime Saše Radulovića me pljunula. Dakle, od tada je promenila... A to je kultura dijaloga? Da. Pa naravno. Naravno. Vrhunac. Naravno. I ja sam mu to rekao da tako vrstu kulture mi kao vlast moramo... Nismo još dostigli. Moramo podneti. Po pitanju slobode medija sam rekao da su nam oni, eto, iz Luksemburga darovali dve televizije koje ovdje nisu registrovane i koje emituju politički program, i pitao sam ga koja bi zemlja dozvolila da strane televizije uređuju politički program i da još učestvuju u izbornoj kampanji. Da je to nemoguće, posebno se to moglo vidjeti koliko su osjetljivi Amerikanci, recimo, na mešanje interneta iz Rusije. Evo, još uvek nismo rešili da su Rusi izabrali Trumpa. Ja sam lepo postavljao pitanje, znači nisam bio servilan. Pitao sam Mekalistera da li bi on bojkotao izbore za Evropski parlament koji se održavaju po pravilima njegove stranke ili grupacije u kojoj je njegova stranka. Naravno, čovjek je počeo da se smeška i onda sam mu iznao statistiku jer su oni tvrdili da u parlamentu nisu imali šta da kažu. Uprko 6 mjeseci bojkota na 13. jun statistika CRTE, znači one nevladine organizacije, pokazuje da je opozicija govorila 571 sat sa 1/3 parlamenta, a da je vlast govorila 548 sati na 2/3 parlamenta. Prosječno, vlast je govorila 3,3 časa po poslaniku, a opozicija govorila 7,1 čas. I verujem da je Mekalister, ne zahvaljujući samo meni, da je te podatke predočio ili slično još neko i rekao im je ono što im je rekao. Ono što je za mene zabrinjalo. Šta im je rekao? Je to objavljeno? Pa ne, rekao je da bojkot nema smisla. Ja sam to, a moja završnica je bila da bojkot nema smisla i da ja ne očekujem da neko govori sa nama i da razmenjuje mišljenja i tako dalje. Kad ovdje imamo 5 stranaka koje su nastale iz jedne stranke, ukupno u opozicionom delovanju imamo 10 stranaka nastale iz Demokratske stranke, da ljudi koji ih vode se međusobno posvađali i da ja očekujem neku vrstu pomirenja sa nama, političkim protivnicama, kao oni sami sa sobom nisu mogli. Evo recimo. Jer gledaš ovo, rat, borba do istrebljenja. Pa dobro, Sergej Trifunović je također kao Teodorović napustio zemlju za vreme agresije NATO pakta. Ja vas pitam koliko je moralno, recimo profesor Teodorović je trebao da predaje, obavezna je bila nastava za vreme rata se izvodila, znači na fakultetima, to vi svakako znate, ali se desilo da profesor Teodorović ode u Ameriku i ja to smatram i mnogi slični meni smatraju da je to prelazak na agresorsku stranu. Ja vas pitam da se to desilo u nekoj drugoj zemlji. Dobro, nemoj da praviš neprijatelja. Molim, kog neprijatelja? Pa nemoj da pridvojiš, ko zna, možda nije prešao. Nego šta? Pa predavao čovjek.
Šta predavao? Pa imao baš da predaje na Beogradskom fakultetu. I dekan ga je opomenuo, s obzirom to nije poštovao... Ali on kaže da je proslavio Beogradski univerzitet jer je citiran... Šta je proslavio? Čovjek je tražio, gledajte ovako, zamislite tu moralnu gromadu srpskog akademika koji prima platu iz budžeta Republike Srbije. Telekom uplaćuje novac u budžet Republike Srbije dobit. SBB uopšte nema dobit. Pretpostavljaju neki ljudi da preko ovih lažnih prekograničnih kanala ispumpavaju dobit. Pa nema dobit, zato vredi 2,6 milijarde. I onda nam akademik koji prima novac iz budžeta Republike Srbije savjetuje da se odjavimo sa Telekoma i da se prijavimo na SBB. To bi bilo kao kad bi vi tražili da gledalci, ako bi imali pretplatu, a vi nemate, pređu na neku drugu televiziju da je gledaju, a primate platu ovdje. To je nezamislivo. Ja vas govorim, ja vas pitam koji, govorim stalno to, koji je kvalitet, koja je moralna, koji je to karakter, razumeš, koji je to akademika može sebi da dopusti tako. Prepišete mrtvu kolegu, ovaj za vreme agresije NATO pakta ovdje negde, onda onaj tamo traži da nas juri dugim cijevima i zamislite sad, ja sretem i ovu Matića na ulici. Šta ja sad treba da očekujem? I da je to ugrožavanje slobode univerziteta i nezavisnosti univerziteta. Molim? Da ti pretiš njima sa poslaničke govornice. Kako im pretim? Da razumijem šta sam im pretio. Da treba da polože prijemni ispit za fakultete predaje. Čekaj, ti sumnjaš u njihovu... To je provera znanja, molim. Čekaj, ti sumnjaš u njihovu nacionalnu... Čekaj, da li provokacije? Da li bi ti u nekom kvizu učestvovao... Vi se svađate sa mnom, molim. Oću. Da li bi ti... Pa nije sporno. Da li bi ti u nekom kvizu učestvovao sa ovim akademicima? A koji se oglašavaju dobro plate, možda se posvađamo, molim? Čekaj, u nekom kvizu, da li bi ti učestvovao s njim? Na televiziji, da se proveri vaša... Evo, vi ga organizujete, ja ću učestvovati. Evo, mi pozivamo te akademike... Evo, dogovorili smo se. Da, izađu na Megdan, Marijan Ristić. Čekaj, jel bi ti smelo? Da, naravno. Sad ćemo imati da li će još neko. E, pa to je već to pitanje. Evo, mi javno pozivamo. Ne, ne, ti si. Hvala, ali to je po meni super ideja, onda da vam kažem. Molim? Da se na kvizu, da televizija prenosi. Ne, to, da sami profesori... Oni se lepo ocenjuju. A nije sporno, može i na jedan televiziji. Daj mi Jugoslav Ćosića pride. Evo Jugoslav Ćosića... Ali on ne prede na fakultetu. Ja sam bio u njegovoj emisiji. On je rekao da Amerika ima 52 države. Ja sam rekao ima 50. Ima ona neka 51. Da li Porto Riku i tako dalje. A jedino ko vaša televizija 52. Zamislite neko ko radi na američkoj televiziji. Kako može da ne zna koliko Amerika ima država, a da radi na američkoj? Evo, nađite emisiju na YouTube-u pa ćete vidjeti. Da to raspravimo. Pustit ćemo mi. A, nije znao. Ništa, proverit ćemo. Verovatno mu se malo pobrkalo. Ne, ne, mi moramo da proverimo to sve. Možda smo mi 52. Pa što bi mi proveravali moje znanje? Ajde da proverimo prvo znanje tih profesora. Pa nećemo vaše znanje, nego profesora. Ne, ne, ali ti smiješ da izađeš na Megdan akademicima. Naravno da sve, možemo o čemu god želite. Dobro, s jedne strane je Marijan, a... Dobro, sad nemoj da stavite pitanja da su iz oblasti pčela, utjece pčela na... Pa može, jer bi ti mogo tu. On meni više liči na čoveka koji vadi med. To su onaj deo, kako beše, na 60.000 pčela ide 2.000 trutova. Znate dok je trutovi služe? Nisu oni stalno. Kad završe svoj posao, pčelik više ne hrane i trutovi vrlo brzo izumu. Kod nas je sve obrnuto i trutovi, nažalost, dugo žive i trutovi imaju daleko više meda nego oni koji to... On meni više liči na pčela koji stalno vadi meda, ne hrani pčele. Takve pčele moraju da uginu. Čele treba nekad i hraniti. Verujete? Treba, ja. Da. Utice prehrane pčela na količinu meda. Ja to predlažem profesoru Teodoroviću. Dakle, hvala vama. Jesenji su radovi, još ako mogu da uputim savjet poljoprivrednicima. Čekaj, daj neke poljoprivredne savjete. A da, moj savjet je glavni da ne spaljuju žetvene ostatke. Prvo, to je velika šteta. Mi to kao država moramo organizovati zato što spalimo negdje u Vojvodini najmanje 3 miliona tona žetvenih ostataka. To je vrednost 750.000 tona nafte. Znači, energetska vrednost 750.000 tona. To je taj biodizel koji ima... Nismo organizovani da se žetvene ostatke iskoristimo, ali moj savjet poljoprivrednicima da ne pale žetvene ostatke, jer to može da bude opasno za ono ko pali. Nije dobro za kvalitet zemljišta da se spaljuju mikroorganizmi, a posebno opasno uzduž puteva i autoputeva kojima se vrši saobraćaj za učesnike i može da dovede, a istorija gori do tragedije. Ali Marijane, kad se prođe, Vojvodina gori. Eto je jedan mali savjet. Ako žele da ga poslušaju, mislim da je bolje da to ne čine. Šta ti preporučuješ da se seje za jesenju stoku?
Za jesenju setu obično se seju pšenica. Ja ne znam, možda vi imate neku drugu biljku koja... Pa neki kažu da se nešto sadi, da se... Ne, može, ako želite da jedete slatku voćku, onda posadite drvo. Ako želite da jedete ukusan hleb, posadite pšenicu. Dakle, ja savjetujem da više pažnje posvetimo navodnjavanju i trenutno to radimo. Da navodnjamo više hektara, da imamo više žitarica, da žitarice iskoristimo za prehranu stanovništva. I drugi deo žitarica namenjen stoci da koristimo za ishranu svoje stoke. Na klanični kapaciteti rade sa 30-40% kapaciteta. Klanice nam toliko rade. Verujem da od naših žitarica možemo da napravimo kvalitetno meso. Mi izvozimo žitarice za 3,5 miliona tona do 4. Ta stočna hrana može da posluži da se proizvede milijardu kilograma mesa, što vredi 2 milijarde, prerađeno 4. Za te žitarice dobijemo 800 miliona. Moj savjet je da podižu vinograde. Dakle, mi imamo svega 20 do 25 hiljada hektara vinove loze. Kako je moguće da kolađija... Vinove loze, vi koji reklamirate često ona vina, prikriveno i neprikriveno. Više prikriveno. Verujem da vam je dobar razlog da se posadi još jedno, recimo, 30.000 hektara vinograda. Kad uđemo, ako uđemo u Europsku uniju... Kako je moguće da Holandija, ko otima zemlju od mora, ima 70 milijardi izvoza, a mi iz svega... Pogrešio ste, ima 87 milijardi izvoza iz poljoprivrede i prehrambene industrije. Znači, mi imamo ja imam stari podatak od pre neku godinu. Danska izvozi 28 miliona svinja, mi smo trenutno u poziciji da nam fali za domaće potrebe 600 hiljada, pa možda i do milijona tovlja. Koji kriv za to? Pa krivi smo svi pomalo, dakle... Kriva je žuta pijava. 90. godine se mnogo koštale i posle 90. godina predano smo potpisali SSP po meni, koji pogađa poljoprivredu, to se desilo... Kao što znači, šta je to žuta pijavica? Prerano su pale carine. Koju si ti optužio za sve nedaće? Šta je žuta pijavica? Pa vi svakog znate, to je pijavica koja je isisala 619 miliona, samo jedan primjerak je toliko isisao, 619 miliona evra. To je jedan čovjek. To je pijavica koja sem 619 miliona evra isisala 400.000 radnih mesta, 400.000 radnih ljudi ostavila bez posla, hleba i dostojanstva i sa prihodovne strane i prebacio na rashodu. Naslediti takvu jednu situaciju je veoma teško i po meni je značajnije u ovom trenutku državu izgrađivati nego njome vladati. Kao što vi vidite, mi se upravo tako ponašamo. Važnije je da državu izgradimo nego samo da njome vladamo, da otimamo što... Mi smo rekli šta smo... Što su radili prethodnim? Šta smo imali, a ko? Kome se ne sviđa? Pa ja očekujem da vi organizujete onaj kviz i tako dalje. Evo, kviz organizujemo. Bolje da bude taj kviz nego da nas neko tuši. Mogu da dovedi onog Marsovca, nije sporno. To može i Marsovca. Kod nas u vanzemaljci ovdje dobrodošli. Verujem u vanzemaljce, verujem ovdje. Prema tome može. Pa ne, sad smo mi produžili rok. Mogu da studiraju još 2 godine. Taj odlazak na Mars tih vremešnih studenta koji su ljubimci ovih profesora, pa to malo potraje te svetlosne i ove godine. To sve treba prekvarati. Evo, ko hoće, neka dođe na kviz, nek si ja. A ko nema druga posla, neka tuši. Hvala najlepše. Hvala puno. Hvala.